Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća? Dragi gledalci, dragi prijatelji, dobroveče, dobrodošli. Ovo je 207. izdanje serijala Šta je bilo. Nalazi se u Beogradu, ispred Republičke skupštine, ispred Narodne skupštine. Povod je, pretpostavljam vama svima znan, ovde je 16. dan u toku štrajk glađu Dijane Hrka. Ona je, odmah da vam kažem, u stabilnom stanju, prima tu infuziju već danima. Danas nije bilo nikakvih većih promjena i iz tog razloga, bez tog razloga ona bi svakako danas održala jednu malu konferenciju za štampu. Ona je zakazana za nekoliko minuta, ja ću tome prisustvovati, imat ćete ekskluzivno pravo da čujete jednu ekskluzivnu vest, odnosno njenu izjavu iz prve ruke. Mogu da pređem na... Ajde. Šta je ovo? Ne, dobro, snimam, možete proći sam. Ja se izvinjavam, dešava se prenos uživo, eto malo da vam bude i to, da vas razrma, tako je to ovde. Prilično ovako haotično i anarhično, što bi rekli, kako god. 207. izdanje serijala Šta je bilo, dragi gledalci. Vidjet ćemo, ispratit ćemo danas ovaj događaj. Danas bi trebalo Dijana Hrka da kaže nešto važno, kako je i sama najavila na svom Instagram profilu, u vezi ovih okupljanja, u vezi štrajka glađu i planova nekih njenih. Otprilike negde tamo na kraju tog njenog kratkog poziva stoji da poziva sve slojeve koji učestvuju u ovim protestima protiv tiranskog režima Aleksandra Vučića, da se ujedine i da će ona večeras, sada predveče reći neke važne vesti, nešto ključno će reći, neke svoje odluke koje je donela i pozvala je da se ne razmimoilazi. Eto, to je ono nešto na kraju tog poziva što je interesantno i što su mnogi od vas odmah zapazili i što im se odmah istaklo. O čemu je reč? Eto, dragi gledalci, vidjet ćemo za 10-15 minuta, čućemo, a i vidjet ćemo. Nadam se da će opet biti dobar ton, da će mikrofon dobro raditi, kao što je to bilo i do sada. Sve ostalo u vezi ovoga, a ja ću vama govoriti sada, kada bude prešao, bude kamerman sa one strane telefona. Dragi gledalci, toliko. Možete odmah i da vidite da ovde ima jedan broj ljudi, moglo bi da i bude više. Interesantno je da ima dosta medija, što evo, ja sam pravio mali komentar ovde sa nekim ljudima koji dolaze, da eto, to je možda jedna svetla tačka što je to neko medijsko interesovanje veliko. Toliko bi dodao, ićemo da vidimo i sa druge strane, odnosno s ove strane ćemo baciti pogled na drugu stranu, gde se u zloglašenom nehigijemsko-šatorskom nasilju pod pogašenim onim tamo uličnim svetlima okuplja veći broj ljudi. To je normalno kada je ovaj režim u pitanju. Kako neko sa strane građana, studenta, bilo koga najavi neko okupljanje, oni za taj dan dovedu više ovih njihovih plaćenika tamo u taj Ćasilend, da bi valjda pravili tu neku kontratežu, da uvek ispade da ih tamo kao nešto ima neki broj. Tako je to i večeras, sve ćete to videti, o tome ćemo razgovarati. Što se tiče dnevnih uživo, hvala vam svima sinoć koji ste bili u dnevnih uživo, hvala novim pratiocima YouTube kanala, hvala onima koji su se sinoć uključili i u dnevnih uživo da četuju, a nisu to radili ranije. To je vrlo interesantno, moj mali uspeh, tako bih ga nazvao, i želim da podelim i sa vama koji ste evo sad novi i možda i ne znate šta je Dnevnik uživo, tu informaciju da je Dnevnik uživo prva jedina emisija koja ide uživo online od 8:30 do 9:30 svako veče na ovom YouTube kanalu, zato ga zapratite i ne menjajte ga, to je jedina prva i jedinstvena emisija na jugoslovenskim prostorima i na južnoslovenskom govornom području. O čemu je reč, možete pogledati neku od prethodnih epizoda, na primjer i ovu poslednju, ili večeras da gledate i ovu sledeću koja će biti. Znači, danas je planirano da bude
dva lajva, znači jedan sa terena i jedan dnevnik uživo gde ćemo između ostalog brati pažnju i na ovo ovde sada što se događa i pričati o ovome. Vidjet ćemo u stvari kako će se ovde sve dešavati, možda se ispostavi, pošto je ovo live, vi znate kako ja radim, ukoliko bude nešto interesantno, moguće da ću ostati ovde i duže, pa ćemo pomerati taj dnevnik uživo, a možda ćemo i odložiti za sutra dan, ukoliko ovde bude situacija takva da zahteva da se ostane i da se informiše što bolje. Toliko, idemo u akciju. Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća?